Nalazimo se u selu Stopanje. Evo ovde je taj kanal koji ide iz reke. U stvari to je reka naša Izvorica, ona polazi iz naše česme Stopanjske. Ja sam je nazvao reka jer ona trebala bi stalno da teče. Kanal treba da se prokopa. Evo, još ćemo tamo da vidimo nešto kako to izgleda. Ali evo, ovde će da vidimo neku istoriju plastike. To je bila 2000. godina kada država i vlast nisu ništa razumeli da će ta plastika da napravi veliku gužvu, velike probleme naše države. Kao izgleda i sada, da ne razume. Ovo treba da se pokupi, ako hoće nego, ako neće vlast. E sad, ovo je istorija plastike. Kupili smo mi tu, ali ovo je ostalo neuređeno, neočišćeno. Ceo kraj ovde je bacao ove flaše, jer mislio da će to da se rastopi na suncu. Neće. Zato je ona tabla postoji. Da životinja ne pravi i ne ostavlja smeće, samo čovek. Evo, pogledajte kako to izgleda u jednom delu Stopanje. Stalno se pitan ko bi to trebao da očisti. Pa vlast mora da pokrene to pitanje. Evo, ovo je skoro doterao čovjek iz tovario. Evo, ovo su talaze, klice od krompira. Dobro, krompir nije strašan, ali nije ni dobro. Evo da pogledate tamo. To je hiljade flaša u tom Hripkovickom delu Stopanje. A ja stalno potenciram tu reku, Izvoricu koja ide iz česme. Pogledajte kako je ona lepa, ali mora da se kopa još metar dubine i više, širine 2,5 metra, da bi voda i česme krenula. Zato poziv ljudima da se zainteresuju da taj problem reše. Pozdrav iz naše lepe Stopanje.